Jel može košulja na kratke rukave? Ili ti je popularna šešeljevka? Sve je dozvoljeno, samo to nije dozvoljeno. Mada kad spominjemo tog političara, on je imao snažnu komunikaciju sa svojim biračkim telom. Ja se sećam da nekad smo ga i mi malo stilizovali za neke političke kampanje. Sećam se, Đera ga pita, pa zašto pobogu otkopčavate ovo dugme stalno na televizijskoj debati, gurate kravatu ovako u levu stranu, a on mu kaže, i apsolutno je to tako, pa kaže, na taj način će moj birač da se identifikuje sa mnom. Zamisli da sam ja sav onako, baš kako treba, rekao bi, uo se ovaj Gordi, nešto mi je previše, previše mi je on u redu i tako dalje. Političari dobro komuniciraju. Ima tu nekih pravila, ali u svakom slučaju naši političari vrlo dobro komuniciraju sa svojim biračkim telom.